I ćao ljudi, dobrodošli u Srpski Ergazam, dobrodošli u novi klip, dobrodošli na jedini kanal, neću jedini, ali jedan od onih kanala koji će vam uvek pričati iskreno o parfemima, gde ih možete povoljnije naći, i kakvi su oni zapravo sve prednosti mane. A u današnjem klipu šta sam hteo već neko vreme da snimim, imam taj parfem kod sebe i nikako da snimim, i eto, sad mi je došlo da snimim. Ispričat ću vam po meni jedan top, ali top parfem od kuće Calvin Klein i zašto je on po meni možda njihov najbolji parfem. Ajde vidimo. Vi svi znate već ko je Calvin Klein, šta je Calvin Klein i celu tu neku priču oko Calvin Kleina i znate da ima milion parfema, ali sve su to neke parfemske vodice, tako reto, sladunjave za neku mlađu populaciju, ništa tu nešto ozbiljno da se vidi u tom nekom parfemu, pa da čak bude on u fazonu, ne sviđa mi se, nema tu neku kompleksnost, ali ima jedna linija, čitava, Calvin Klein parfema normalno, koja je meni probudila neka osjećanja, neke priče čudne u meni, da ja ništa nisam pomirisao slično u čitavoj Calvin Klein liniji svih njihovih, to jest njegovih, kako god parfema. A parfem o kome se radi jeste Calvin Klein Obsessed Men Intense. Postoji isto tata ovog parfema u smislu koje je pre izašao je običan Obsessed, koji nikako da nabavim, isto je top, miriše, brutalan je. Tako da, sada pričamo o Calvin Klein Obsessed Men. Pre samog tog pričanja o ovom parfemu, također posjedujem i Obsession Night for Men, nije to iz te priče, u smislu da je to sad slično tome ili da nastavlja tu neku priču, ali im je boca malte ne slična i eto u nazivu Obsessed i Obsession se dosta i razlikuje taj pravac u smislu imena, jedan ide tamo, jedan ide ovamo, tako da Obsession Night je više parfem koji vuče na neko, na parfem malo slabijih performansi, slabijeg trajanja, ali izuzetno dobar parfem. Ja sam napisao u nazivu klipa najbolji Calvin Kleinov parfem, a pričam o ovom parfemu, a to nije najbolji, ali nema veze. Želeo sam da iskoristim priliku da ne otpisujete ovaj parfem nikako, jer je totalno svež, dobar, prijatan i krajnje neobičan parfem. Znači, to je nešto što se ne nalazi svakodnevno u nekim parfemima, pogotovo ovim skupim. Koliko god, što je skuplji parfem, više se očekuje njega, tako da ovaj parfem je baš bagatela, znači džabe. I može se naći bukvalno za 2-3 hiljade dinara, 125 ml, tako da ovo je top priča. Jeste ovde toalet koncentracija, što je apsolutno nebitno zapravo, eto to sam hteo da spomenem. I neću više toliko da pričam o njemu, ali upamtite ovaj parfem, gde možete da ga probate, probajte, kupite, nećete da se pokajete, dobar je za svaki dan, za uveče. Budi nešto u vama. Taj parfem se čak koriste, skoro sam pročitao u primami nekih divljih životinja, da lavova, tigrova, negde, nemam pojma, da ih primame jer su reagovali izuzetno na taj miris zbog mošusa u tom parfemu. Kada nabavim i taj parfem, radit ću uporedu ta dva, tako. A sada ovaj parfem. Ovo je jedna sila od parfema. Sila, baš sila. I parfem koji, da li je on inspirisan na somatom Black Afghano, ne znam, ali taj vibe izuzetno podsjeća na taj parfem, to jest vibe ovog parfema podsjeća na taj parfem. Da li su oni to ciljeno radili i da li je to bila direktna priča da se to uradi, ja lično ne znam, ali ovaj parfem dosta podsjeća na taj. Kad kažem dosta podsjeća, ne znači to da je to apsolutno ista priča, isti parfem. Ne, ali da podsjeća da ide u tom nekom pravcu, da. Ali ta činjenica čini ovaj parfem mnogo boljim, ozbiljnim i moćnim parfemom koji se donekle malo onako, po meni, čudno nekako otvara. Postoji neka nota, zove se Barbara. Nije Barbara, nego Rabarbara. Ili ti je Rabarbara, kako god. Nisam googlao šta je, ne znam šta je. Proverite vi, čudan naziv, možda interesantna nota.
I u otvaranju takođe ima malo I to nekog bibera koji daje tu neku začinsku priču. A I ovako kad ga mirišete sa čepa, sa blotera, u tom prvom momentu dobijete udar nekih voćki. Da li je to ova rabarbara, rabarbara, kako god, ne znam, ali dobijete tu neku slatkoću, to je egzotično voće, ali samo ja bar najviše osjećam sa čepa. Taj udar tog otvaranja. Možda je to zapravo I zbog grejpa koje je takođe u otvaranju, pa u kombinaciji sa ovom notom dobijete taj bam udar voća I mnogo brzo nestaje. Zapravo kasnije kad ga napraskam ja ne osjećam taj udar voća kasnije. Da li to samo do mog nosa, ne znam, ali tako je. Šta još tim od nota? Pa u sredini dolaze I malo drvenaste note sa tim notom nekom kašmira. Tako nešto dolazi. Čitao sam, to nisam uspeo da raspoznam, ali drvenaste note jesam. A u bazi su amber, vanila, mahune tonke, drvenaste note. Tako da, sve u svemu jedna lepa, zadimljena, začinjena, opet cvetno-voćna neka priča koja, iznenadit ćete se, može da roka na vruće vreme. Znači, danas sam ga nosio, juče, ovaj parfem na toploti mnogo dobro radi. Jedva čekam zimu da ga probam da vidim kako će raditi zimi, ali s obzirom na ovu gustinu nota I bogatstvo samih nota, čudi me da je ovaj parfem toliko dobro iznio vrućinu, a da nije gušio. Projektovo je imao neku auru od metra dva, projektovo sasvim fino I traje 8 sati. Meni bar traje 8 sati da sam ja mogao da ga primetim, znači možda I traje duže. Tako da, zašto sam rekao da je ovo možda najbolji Calvin Kleinov parfem? Pa, baš zbog toga. Spominje se CK One Shock, spominje se mnogo toga, mnogo drugih nekih parfema od Calvin Kleina, ali za mene je ovo tata kompleksnosti, kvaliteta, moći, dobrog jednog parfema u ovakoj isto lepoj boci. Tako da, eto, najbolji Calvin Klein parfem, Obsessed for Men in Tess, po mom skromnom mišljenju. I najsrećniji će dobiti dekant I ovog parfema, a sve što treba da uradi jeste kao što je radio do sada, da lajkuje, da se suboje, da napiše koji je sve Calvin Klein parfeme probao, veram da jeste dosta probao parfema, to jest mnogo od Calvin Kleina. I da me zaprati na Instagramu Srpski Orgazam, svi linkovi su vam u opisu. U prošlom klipu nisam rekao, ponavljam sada, posjetite I grupu, učlanite se u moju privatnu Facebook grupu za parfeme. Tako da pobednika ovde ću da izvučem kada ovaj klip dostigne preko 80 lajkova na mom Instagram profilu. I eto, tako, to je to. Pa se mi ljudi vidimo uskoro, nadam se da ste dobro, da dobro se osjećate, da lepo mirišete. I uskoro ću vas pozvati na jedan ogroman događaj koji se nalazi u mom rodnom, ne baš mesto, ali mojoj opštini, mom rodnom gradu, to je Despotovac, ali stay tuned za to, a dotle se miriše Calvin Klein, Obsessed for Men. Vidimo se ljudi, ćao!